lijepom sjećanju svakom. Možemo se svi raširiti, ovako niko neće moći snimati. Ajde, momci, ajde, raširite se. Dakle, ne bi bilo. Da ne bi bilo kolo terorizma. A malo je križa. Da, malo sam, malo. Hvalite vi, malo. Hvala. Ja ne mogu da je ovako snim samo. Dobro. Uže. Jeste? Jeste. Pa ne mogu ga ubiti. Pa nema veze. No može, ajde, nema veze. Što ti je to da? Koliko vi to na jako napinite? Koliko? Sad ću vam pokazati mi stavite prste. Moram ući u prvi sveć. Sad napite li. Na oko. Gori na oko. Samo nemojte pustiti struno na stavu. Čekaj, samo sam. A, malo. Vi možete staviti. Ima to da vam ne, bolje je ovako. Sad ovako. Sad veće je ovako. Prvi članke da vam stvarno, znači to su članke. Eto, ko mače se tamo? Bravo, sam malo možno. Mači je hrvo, je gloš. I ono se uvijek. E, ko će? Ko će? Hvala ću mali prijatelj. Ja ću vam pomoći, neka, ja ću vam pomoći. Dobra, vucite, vucite. No, još, još, sad, pusti. Odlično. Bravo. Bravo. Skoro u sredu. Ja se snimio ovu drugu. Zato nam je potrebna pomoć, a ne u financiju. Dobro. Nego malo ovako recepcijski. Dobro. Imajte nas u vidu. Hvala puno. Hvala. Hvala.